10 zapovesti. Strava! Ela, Gizmo, probudite se! Luka, jedva da je svanulo. Tačno! Upravo tada su se prvi doseljenici budili svakog dana da raskrče divljinu, obaraju drveće i pregaze potoke. Kao poslasticu na našem prvom kampovanju porodice Kvantum kreirao sam najraznovrsniji dehidrirani doručak svih vremena. Super, tata. Dragi, da li bi mogao malo da podesiš klimu u šatoru? Dolazi Mila. Ja sam jedva čekao preživljavanje na otvorenom prostranstvu, penjenje izgubljenim stazama, plivanje pod vodopadima, istraživanje pećina, a ne kampovanju sa klimom i atomskim piknikom. Kampersko mesto 274G. Dobrodošli u Nacionalni park Borove planine, zemlju mnogih borova i, planine. Dozvola? Nadam se da ste upoznati sa pravilima bezbednog kampovanja na Borovoj planini. Pre svega, nema istraživanja pećina. Nema pećina? Nema pećina, su više opasno. I nema plivanja pod vodopadima. Nema plivanja? Pod vodopadima. Ima previše brzaka. I nema planinarenja. Nema planinarenja? Nema planinarenja van staza. Morate ići samo označenim stazama. I niko ne sme da dira moj megafon. Evo ovde imate čitav spisak. I ne zaboravite da se zabavite dok ste ovde. Pravila, pravila, pravila. Toliko o slobodi velikog otvorenog prostranstva. Vidi, evo odlični krančice za potpalu, Luka. Aha, super. O, to je to. Napravit ćemo veliku logorsku vatru sa svim ovim granama. Hajdemo ovim putem, društvo. Siguran sam da ima još puno grana izvan, hoću reći malo dalje ovom stazom. Čekaj nas, Luka! Za sva vremena red za cijeli svet. Božja riječ živa je. Super knjiga. Hosana, pevaj sada. Hosana, super knjiga. Hosana, pevaj sada. Hosana, super knjiga. Ovo sigurno nije pravi put, Luka. Ela, vidi, pećina! To je baš strava. Luka, čuo si pravila, ne bi trebalo... Hej, pravila postoje da bi se kršila. Hajde. Luka, šta ako se izgubimo? Veruj mi, nećemo se izgubiti. Luka? Svaka čast, Kolombo. Sad smo se izgubili. Nismo izgubljeni. Giz, upotrebi svoju navigaciju da nas vratiš do ulaza. Voleo bih da mogu, Luka, ali zidovi pećine blokiraju sve dolazne i odlazne signale. Doduše, još uvek mogu da pravim kokice. Znači to što smo se izgubili je samo zabavan deo kršenja pravila, ha? Super knjiga! Ovo je prvi put da radije želim da idem nego da ostane. Vodim vas da upoznate ljude koji su bili izgubljeni na svom putu, sve dok nisu naučili prednosti pridržavanja pravila. Znaš, barem jedno bih voljela da sletimo na neki fin udoban kauč. Moji geosenzori govore da smo u Sinajskoj pustinji.
a doba je 2. milenijum pre Hrista. Kako ćemo da jedemo? ćemo da Vašar je jedemo? u pravu, mi nemamo hrane. Ovdje ćemo svi pomirati od gladi. Wow, Kad je to kamp u bilo, borove planine bez borova. da ćemo od gladi svi. Prošlo je više od 2 meseca od kad si nas izveo iz Egipta. I sve što smo do sada dobili su glad i žeđ. Obavi jedno skeniranje lica. Vidi da li možeš nekoga da prepoznaš u toj grupi. Moj kompjuterski čitač lica kaže da je čovek u sredini Mojsije, vođa Izraelaca. Ali kako ćemo preživeti? Nemamo hranu za naše porodice. I nemamo vode za piće. Molim vas, morate imati vere. Zar nam Bog nije obezbedio prepelice kada smo bili gladni? Bog je obećao mom bratu Bilo Mojsiju. nam je bolje dok smo bili robovi. Egipćani su nas barem svaki dan hranili. Da, šta ćemo jesti? On nas nije izveo ovde da bismo pomrli. Verujte Bogu da će se on pobrinuti za nas. Rekao je, učinit ću da vam s neba pada hleb kao kiša. Wow! Nadam se da jaja neće padati s neba, to bi bolelo. Mojsije, pogledaj! Jel to pada sneg? Zaharija, kakva je to buka? Dijelovi kampa su prekriveni ovim pahuljicama. Mora da su prošle noći pale s neba. Šta je ovo? Gizmo je obično mnogo ukusniji uz malo krem sira. Au, nemoj svašta da im predlažeš, Ela. Šta je ova stvarčica? Zove se mana. I to je upravo ono što je Bog i obećao. Hleb dovoljan za sve. Narode, dođite, poslužite se, narode. Zaharije, pokupi ovu manu, a onda reci svima u kampu da dođu i uzmu koliko im treba, ali samo onoliko koliko im je potrebno za jedan dan, jer Gospod tako zapoveda. Mi ćemo ti pomoći. Neverovatno. Iz kog li je on plemena? Mojsije! Zašto se Bog obraća samo tebi? On je i naš Bog! Želimo da ga vidimo! Kako možemo znati da mu prenosiš sve naše potrebe? Hleb nam neće pomoći ako pomremo od žeđi. Hoćete li ikada imati vere? Uskoro ćemo stići do Sinajske gore. Tamo ću ponovo tražiti Božje vođstvo. Kako možemo biti sigurni u to da Mojsij uopšte zna kuda nas vodi? Mislim da nas sve vreme vrti u krug. Ima hrane, ali Čoveče, neki ljudi ne zvuče baš zahvalno što su oslobođeni ropstva, zar ne? Svima je veoma teško. Dok smo bili robovi, uvek su nam govorili kako da živimo. Kada da ustanemo, kada spavamo, šta treba da radimo i šta možemo da jedemo. Gomila pravila. Da, je li ti to mrziš? Ali sada kad smo slobodni, bez ikakvih pravila da nas vode, ponekad je teško znati šta treba da radimo. Jer šta je dobro, a šta loše. Hej, bez pravila meni zvuči odlično. Ovako kaži Izraelcima, videli ste šta sam učinio sa Egiptom, kako sam vas nosio na orlujskim krilima i doveo vas sebi. Ako mi se budete potpuno pokorili i držali se mog saveza, bit ćete mi dragocena svojina među svim narodima, jer je ceo svet moj. I vi ćete mi biti carstvo, sveštenika i sveti narod. Ovako govori Gospod. Slažete li se? Hoćete li se držati našeg sporazuma sa Bogom i znati da će se on držati svog sporazuma sa njegovim narodom? Učinit ćemo sve što je Gospod zapovedio. Onda se pripremite. Bog mi je rekao da vas osveštam danas i sutra. Operite odeću, a 3. dana budite spremni, jer će se 3. dana Gospod spustiti na Sinajsku goru na očigled celog naroda.
kaže kako da nas izvučem iz one pećine kad nas super knjiga vrati na Borovu planinu. Ne zaboravite, Gospod nam je dao pravila za ovaj sveti dan. Niko ne sme da se penje na goru, niti da je dotakne dok je on na njoj. Nikako da se izbegnu ova silna pravila. To je stvarno Gospod! Jauj, kako beše glasana pravila. Ne približavaj se planini, nemoj stajanje na zemlji. Čekaj, nije bilo tako? Ja sam Gospod tvoj Bog, koji te izveo iz Egipta, kuće ropstva. Nemoj da imaš drugih bogova osim mene. Ne pravi sebi idola u običaju bilo čega što je gore na nebu ili dole na zemlji ili ispod u vodi. Slušajte, Gospod nam daje njegove zapovesti. Mojsije, ti nam govori, a mi ćemo slušati. Ali nemoj da nam govori Bog, da ne poginemo. Krvlju ove žrtve paljenice posvećujem ovaj žrtvenik koji mi je Gospod zapovedio da napravim. Bog me je pozvao na vrhove gore da primim njegove zapovesti. Isus Navin će ići sa mnom, Arone, prepuštam ti vođstvo. Bez ikakvih vesti. Kako uopšte možemo da znamo da se Mojsije zaista vraća? Više neću obavljati poslove po kući, nikada! Dovoljno smo bili strpljivi. Izgleda da nas je Bog zaboravio. Ja kažem da napravimo svog Boga. Onog kog možemo da vidimo i dotaknemo. Ne! Bog je rekao bez drugih bogova! Dao nam je pravila! Pravila postoje da bi se kršila. Pravila postoje da bi se kršila. Čoveče, ovo je loše. U redu. Skupite svoje zlatne minđuše i dragulje. Moramo da pronađemo Mojsija i da mu kažemo. Ne možemo! Bog nam je zabranio da se penjemo na goru! Hej, čekajte! Ne moramo da se penjemo na goru. Imamo Gizma! Ko, ja? Da idem gore? Upravo sam se setio. Kasnim na čas klavira i moram da... Ne, ti možeš da pronađeš Mojsija odavde sa svojim super teleskopskim infracrvenim filtrirajućim laserskim vidom. Hajde! Kako to radi? Tamo nema ničega. Kamenje. Opet kamenje. Kamenje. Stena. Mojsije. Stena. Gizmo? Mojsije. Pronašao sam ga. Vidite, živ je. Ja sam Gospod tvoj Bog, koji te je izveo iz Egipta kuće ropstva. Nemoj da imaš drugih bogova osim mene.
Ne pravi sebi idola u običaju bilo čega što je gore na nebu ili dole na zemlji ili ispod u vodi. Ne zloupotrebljava ime Gospoda svoga Boga, jer Gospod neće ostaviti nekažnjenog onoga ko zloupotrebljava njegovo ime. Seti se da subotu držiš svetom. 6 dana radi i obavljaj svoje poslove, ali 7. dan je subota Gospoda tvoga Boga. Tog dana ne obavljaj nikakav posao. Poštuj svoga oca i svoju majku, da poživiš dugo u zemlji koju ti daje Gospod tvoj Bog. Ne ubij, budi veran u braku. Ne ukradi, ne govori laži o drugima. Ne poželi bilo šta što pripada nekom drugom. Ni kuću, ni ženu, ni muža, ni roba, ni vola, ni magarca, niti bilo šta drugo. Brzo, siđi sa gore, jer se tvoj narod koji si izveo iz Egipta iskvario. A sad daj da planem gnevom na njih i istrebim ih. Onda ću od tebe napraviti veliki narod. Bez pravila su zaboravili šta je ispravno, šta pogrešno. Idolopoklonici! On je živ! Arone, šta su to učinili? Molio sam ga da ne uništi svoj narod. A sada, pogledajte šta ste učinili sa sobom. A sada, ko je za Gospoda, neka mi priđe. Ela, vraćam se za minut. Arone, jeste li dobro? Moja slabost kao vođe učinila je da mnogi budu zavedeni. Sinoć, dok sam stajao pred žrtvenikom, zamolio sam Boga da mi oprosti. I on će ti oprostiti, zar ne? Luka, ako postoji jedna stvar u koju sam siguran, to je da je Bog dobar prema nama. Čak i u trenucima naše najveće slabosti, njegova ljubav nikad ne prestaje. Istina je da su ovi ljudi grešni i buntovni, ali oprosti nam naš greh i dopusti nam da budemo tvoj narod. Evo, sklopit ću savez, učinit ću čuda kakva do sada nisu učinjena ni u jednom narodu na celom svetu. Sav narod među kojim živiš vidjet će koliko je strašno delo koje će Gospod učiniti za tebe. Ali drži se onoga što ti danas zapovedam.
Gospod Bog je oprostio svom narodu. A sad, Izraele, čuj uredbe i zakone kojima vas učim. Izvršavajte ih da biste živeli i ušli u zemlju koju vam daje Gospod, Bog vaših praotaca, i zaposeli je. Gospod nam je rekao da je došao čas da napustimo Sinaj i da krenemo u zemlju u kojoj teče med i mleko. Luka, vraćamo se nazad. Nisi uspeo da pitaš Boba kako da izađemo iz pećine! Društvo, stvarno mi je žao zbog ovoga. Prekršio sam pravila i... pa, također sam malo okrenuo putokaz kako bismo skrenuli sa glavne staze. Zašto si to učinio, Luka? Dosadilo mi je više da poštujem sva ta pravila. Ali valjda su pravila parka tu da nas zaštite. I kada ih zanemarimo, pa sve se na neki način ruši. Drago mi je što si to shvatio, sine. Tata! Mama! Pronašli ste nas! Zahvaljujući šumaru Mirku. Nije to ništa zaista. Samo sam koristio osnovna pravila praćenja tragova, kojih sam se doslovno držao. A nije bilo na odmetni što je Gizmu curelo ulje kada ste skrenuli sa staze. Super! Super? To uopšte nije super. Recite im, profesore, bez adekvatnog hidrauličnog ulja moj sistem će se pregrejati, što će najverovatnije dovesti do kvara. Pusti se, Giz! Mislio sam super! Sada možemo da pratimo tragove ulja do izlaza! Tako je! Krenite za mnom. Sve ću vas izbaviti odavde prateći moje strateški postavljene fleke od ulja. Zato me i zovu namazani. Moje strateško ulje vodi vas napolje. Pa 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 ra pa pa ra pa pa. Gizmo! Ja sam šumar zvani Mirko i pravi sam ne Mirko. U šatoru živim i nikoga ne šljivim. To je bilo nešto. Čekaj, to više zvuči poput majmuna.